Майку им ебем, да им ебем майку. Терзич! Слушайте, господин Пуковнич. Знаш ли ти где бегалница, Терзичу? Господин Пуковнич. Питам, знаш ли где бегалница? Зар постои Србин кој не зна где бегалница? Јеси био тамо? Где? Па на бегалници, Терзичу. Нисам имао част. A čuo si za dobrovoljice bataljona Petar Mrkonjić, čuo si, jel da? Kako da nisam, gospodine pukovniče, ko za njih ne zna? Njihova je zlatna knjiga... Evo ti čoveka iz zlatne knjige! Ko, gospodin Krlić? Pa to je nemoguće. A što je nemoguće? Pa, Petar Mrkonjić iz zlatna knjiga... Dobrovoljac! 36! Razumem! I gde su vas zatvorili Krleža? Izet Begovom Hanu. Pa u najgorem zatvoru što su ga Turci imali, materim jebem. Su vam stavili gvožđe na ruke, jesu? I na noge. Bio sam u okovima 17 dana. Pa šef zatvora je tamo bio... Petko Čumurđija. Petko Čumurđija, ono govno nad govnetom, mater mu jebem. Pa gde vas je držao Petko Čumurđija? U Vučeru. U onoj najdonjoj prostoriji. Znam. Znate, tamo bi vešali zaklane ovce, da im se krv iscedi. Znam. Neke su još bile žive pa su se trzale na zidu, na kukama. I tako 17 dana? Da. Pa šta kažeš ti na ovo, Terziću? Sekao sam se skroz na skroz. Pa kako su vas pustili, Krleža? Provjerili preko ministarstva u Beogradu ko sam, izručili me austrijskoj žandarmeriji u zemlju. Jesu li vas tukli? Jesu, jesu. Par šamara, par puta kundakom u rebra, no dobro. Moglo je biti gore. Pa čuješ li ti ovo, Terziću? Čujem! Još nisam svoj! A dobro, Terziću, zašto ja te podatke nemam onim papirima tamo? Ja sam prikupio što sam dobio. Izvinite, gospodine Krleža. Pa razumijem. Evo, razumem, čovjek. Terziću! Tu je moralo stajati zapisano. Crno na belo. Podatak. Da je gospodin Miroslav Krleža prijavljen kao dobrovoljac na Bregalinskom frontu. Kao srpski vojnik. Kao broj 36 u zlatnoj knjizi bataljona Petar Mrkonjić. I tamo, na toj pijanci, gde ste se oblokali pa niste znali ni ko ste ni šta ste, vi ste morali izvući sablje, stati u svog čoveka i saseći sve što je na njega nasrtalo. Na golo saseći! Na golo! Razumem! Jurišnim rezom! Da se zna na koga se ne sme nasrtati. Na kancelarijske šmizle i činovničke pizde. Ne smeju nasrtati na čast bregalničkog heroja. Jer jasno, Terziću? Jasno, gospodine pukovniče. Daj se da u tvoju rakiju, brzo!